Dragi prijatelji Više od života, ljudi često pričaju o istinama i često se u tim trenucima koriste lažima. Kako to čine ako istina podrazumeva tvrdnju o nečemu što je istinito i podrazumeva istinito iznošenje? Jedna legenda iz 19. veka kaže da su se jednog dana srele istina i laž. Dobar dan, reče istina. Divan dan, reče laž. Istina zastade da vidi da li je to tačno i bi tačno. Divan dan, odgovori istina. Još lepše je jezero, reče laž. Istina ponovo proveri da li je to tačno i bi tačno. Laž dotrča do vode i reče: voda je najlepša, hajde da plivamo. Istina dotače vodu prstima i vide da je i zaista divna, te se složi da se kupaju i zajedno sa laži. Skinule su odeću i ušle u vodu. Posle nekog vremena laž izađe iz vode, obuče odelo istine i ode. Kada je istina izašla iz vode, nikako nije mogla da obuče odelo laži, te poče da hoda gola. I svi su počeli da se zgražavaju kad je vide. I od tada ljudi više vole da vide laž obučenu u odelo istine nego golu istinu. Istina, pravda, ljubav i dobro u sebi imaju biće, postojanje, suštinu. Dok nasuprot tome laž, neistina, nepravda, nasilje i mržnja nemaju u sebi postojanje. Svo njihovo postojanje je u negiranju istine, pravde i ljubavi. Laži nema bez istine, ali istine ima bez laži. Kad smo mi sa istinom, pravdom i ljubavlju, mi imamo sve više u sebi suštine, postojanja. Istina, pravda i ljubav su od Boga. Nasilje, laž i nepravda nisu moć, nego nemoć. Istina je Bog. Služenje istini, pravdi i dobru jeste služenje Bogu, ali služenje i sebi, svome narodu i veri. Laž postoji radi negiranja istine, nepravda radi poništenja pravde, mržnja radi ukidanja ljubavi. Kada smo sa istinom, sa pravdom, sa ljubavlju, mi smo i sa Bogom. Dragi prijatelji, volite istinu, čuvajte istinu, negujte istinu i pokažite da tako volite Boga, svoje bližnje i da cenite sebe.